Dobro mi došli, ovo je kanal Radolina Recepti i na mom kanalu možete samo naći jela bez mesa, to jest veganska, vegetarijanska ili ti postna. Pa uživajte u gledanju. Evo dragi moji, danas imamo jako lijep ručak, a to je kelj sa prženom heljom. U nastavku videa pogledajte kako sam ja to napravila. Danas pravimo nešto na kašiku. Ovog puta pravim jedno jelo od kelja, kao što vidite imam tu pola, malo više od pola. Kelja, znači imam krompire, mrkve, znači ima ovako vidite 4-5 krompirića manjih, 3 mrkve, jedna velika, 2 male, možda 4 manje, prazi luk jedan, crni luk, možda sam mogla da stavim još jedan crni luk, ali dovoljno je ovo. I ovdje imamo heljdu. Heljdu imamo ovako, najprije ćemo, znači ovo je ovako kako sipate iz onog pakovanja. Sad ćemo to dobro da ispiremo, najprije odsedimo i onda ćemo da popržimo na suve, znači na suvom tiganju ili suve tavi, kako ko kaže. I onda ćemo tek poslije da ubacimo jelo. Zašto pržimo? Zato što mnogo ukusnije bude jelo kad se to malo poprži. Vidjet ćete i sami, ako budete probali, probajte stvarno, vidjet ćete, uverit ćete se da je to što ja kažem. Eto tako, sad najprije šta radimo? Najprije ćemo ovo sve da isečemo onako na sitno i onda ćemo stavimo luk i prazi luk da se prži pa ćemo dodati polako sve i vidjet ćete već redom kako ide. Najprije šta sam uradila, to je znači heljdu sam dobro isprala i sad ću ostaviti da se dobro ocijedi dok ja ovo pripremam i kuvam. Ovako to izgleda kad sam iseckala ovo i sad prazniluk ću poslije da isečem, kao što znate prazniluk mora najprije da se iseče pa onda tek da se opere pošto u tom unutra uvijek ostane prljavština i onda ćemo poslije i kelj. Sad idemo odmah šerpu jedno da ugrijemo sa uljem ili sa već šta ćemo da stavimo unutra. Ja sam ovdje stavila laneno ulje pošto ono je jako isto dobro za probavu, znači vi možete da stavite bilo ko ulje, nebitno, i kad se malo ugrije onda ćemo da stavimo luk i sve redom. Sada kada se ugrijemo stavili smo luk, sad ćemo da stavimo i prazniluk koji smo oprali, kao što vidite sve ovo iznutra. Sad ovo malo popržimo. E sada kada smo to ispržili dodajemo ovdje vidite crvenu papriku, jednu kašikicu i na vrh kašikice kurkuma. Znači to dodajemo unutra, malo se previše pari, ja se izvinjam. I ovdje ćemo sada da dodamo odmah vodu, da se primjeri malo ta para. E tako. Sada odmah unutra dodajemo kelj koji smo iseckali, vidjeli ste kako. Evo ovako, znači sada ćemo to da dodamo unutra sve. To sad izgleda ovako kao da ima puno, ali to će sve kad se ugre, kad se popari, to će sve biti da se smanji, kao i kupus uglavnom. Već znate kako se kupus kuva. Ovdje ćemo da dodamo još vode. Malo ćemo samo promešati i ostavit ćemo, poklopit ćemo i ostavit ćemo da se kuva. Nekih otprilike 20 minuta treba. Do 20 minuta. To će biti jako brzo. Čim se poklopi, to je gotovo. E tako. Tako. E sada kada se heljda dovoljno cedila, znači sada stavimo na suvo, kao što sam već rekla, suvi tiganj ili tavu i ovako samo ostavimo da se poprži. Ništa drugo. Sad samo uzmem jednu. Evo ovako, i pazite onako da se onako osuši, pošto je bila sad vlažna skroz, i da onako malo porumeni. I evo dragi moji, ovo je gotovo. Pržila sam negdje oko 5 do 7 minuta otprilike ovako na malo laganijoj vatri.
I vidite, sad se skroz osušilo i onako dobilo baš lijepu boju. Sad to sklonimo sa šporeta i onda čekamo poslije da ubacimo varilo. E, sada nakon 15 minuta ovdje ćemo da dodamo začine najprije. Znači, ja ću kao i uvijek, što u zadnje vrijeme od kad sam napravila, znači ovu so, susam u so ili gomašio, uvijek stavljam unutra i toliko daje lijep ukus, a toliko je i zdravija, znači puno. I stavit ću beli biber ovog puta, pošto je jelo ovako, vidite, svetlije. Tako malo više. I sada promešam ovo. I vidite koliko se ovaj kelj onako skroz već ukuvao. I ovdje sada dodajemo, znači odmah ćemo da dodamo ovu hejdu, znači koju smo popržili. I stavimo unutra ovako sve. I promješamo i ostavimo još da se kuva dok se hejda ne skuva. To je nekih možda 10 minuta otprilike. Poslije ćemo samo da probamo kako izgleda. Vi ovdje sad možete da dodati paradajza, ja ću još da razmislim da li ću da dodam, mada ovako meni nekako mnogo lepše. Ali kažem vam, ako vi želite da vam bude onako crvenije, još malo dodate paradajza ili još crvene paprike. Vidimo se poslije kad se ovo skuva. Evo dragi moji, vidite kako je moje jelo ispalo. Jako je ukusno, samo mogu da vam kažem, osjeća se ukus onako na prženu heljdu i onako na ono susamo u so, u stvari gomašio, kako se zove. I jako je zdravo, kao što sami vidite, znači samo su zdrave namirnice unutra. Nadam se da će vam se recept dopasti, ako vam se dopadne napišite mi u komentaru da li ste spremali i da li ćete spremati i kako vam to izgleda. Eto, toliko za ovaj dan i toliko za ovaj video, ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg puta. Vaša Rajka Radolina. Ćao, ćao, ćao. Pa ne, ne, nema. Evo ga, jedan pas koji jede kikiriki, pogledajte ovo. Kikiriki jede. Badi? Je li dobar kikiriki, a? Kako maše repiću, zadovoljan je. Joj, repiću. Čima? Jede jabuku, jede kikiriki. Jede orase. Jede šljive. Šljive. Badi, jesi zadovoljan sad, a? Ili jesi? Srećni pas. Ne, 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 ne,